Znači, Bože, Trio Fantasticus. Znači, maždraci koji vam izmamljuju osmijehe na lice. Nema kod nas teških tema. Znači, zaprate Avaz kanal i vidit ćete čudo neviđeno. Sine, Alneser, znači, čije tijedno zvani Alneser. Sine, tako je bio i u mene otac Velija. Sine, ja se sjećam, to je, pored Fočovaka, najveća cicija na Balkanu. Ja sam ek sredio, ovako ko vi zive nek sam. I ovaj, sredio se ja sad i hoću u grad, rekao, babo, što da koju paru? Rekao, imaš li babo para? Imam kaj sine, samo ti se za sebe brini. Evo, majku, sine, on izvuče 5 maraka i meni. Ja gledam u njeg. Rekao, halo, šta je ovo? Kaže, halo, nemoj štediti, sve potroši. Sine, ne možeš tu kupi 2 soka, jebote. Još ako cura kažeš, kakva 2 pića kritično. I s tim 5 maraka ja sam nekako curu izveo, mi sjeli, sad ja kontam sine, rekao jednu kafu, kafa je tad bila marka. Kafa. Kaže ona kolu i štok. Znači, to je startu 5 maraka. Jezno samo. Ja njemu šapno, ako mene ne donosi. No, no, no. Kaže ona, a što ti ništa ne piše koji ja sam sportista? Ti, mater, sad si samo, eto, čalijepi gos, ne viš nikad. Ne, znači. Što se tiče naše, mi smo ljudi koji udaraju po vlasti, bez milosti, jer me više ne interesuje. Meni 53 godine, sine, mene samo sad čeka mezar. Nema nikakve funkcije da ja mogu napredovati. Na. Naše ovi u vlasti, ne mere niši ja sufatiti. I tu imaju rješenje. Naš, oni su. Mi smo, kaže, drugi po korupciji u Evropi. Bili bi prvi da nije Albanija dala pare našima da budu prvi oni. Znači, i to su potplatili, znači, nema dalje. Jebo, znači, naj... Albanija najgora. Hol, Albanija sam. Pa cine, dolje, znači, za glama. Najgori prolazovi sa plastikama što švercaju. Što? Pa tu je, cine, sad akcizna roba. Sad oni uvaze akcine za brašno i ulja, ne uvaze za to što treba. Za lavore. Šta ti je to? Pa našoj ministrici treba 2 ruža da se jednom namijelja. Cine, to su liposukcije, one su gubice ko krofne, jebo. Begi. Begi narod Bosni i Hercegovine je Begi umažen. Umažen, razmažen. Jebo, jesti ružna, braćo. Dobra, dobra. Aman ja. Ona je bila ljepša kada je maska se nosila. Sad nije krenula. To isto kada je našim jednom komšiji, kada je došla neka... Begi, on je na poslu, a žena ljuta, ono našu, sisava, isto neko zvona. Ko je Begi trgovački putnik? Ti sad imaju puticu, čine... Po kućama hodaju, nema više, ne smiješ ni, sad ti donesku pred kuće, evo, korpa, glovo, znači, šta hoćeš, poručiš, ne izlaziš nikak iz kuće. Kaže, gospođe, ćete kupiti kaj vreću za spavanje, kaže, za jednu sam se već udala, jebo ti se, koji će, da će vjetu. Joj, brate, slatki. Ljudi vole najviše priče one iz starine. Ja ne znam koje moje generacije, ovdje sam otprilike ja najstariji. Ha! Joj, ti si mišljim radil za tezanje lica. Ti si u zadju i na mene na kona šaha. Ona je sine se udala tam za nekog švabu, on je ko akrem. I čovjek je umro. Njoj je ostalo bogatstvo do Boga. Ona je uradila liposukcije, pumpanje, gubica, šasije, gepeka, sve. Znači, ona se zategla, dala 20.000 maraka za tezanje tijela i lica. I ona kad je došla na more, njen komšija Hamdija viče, gdje je Saho, kaj je ona? Joj, pa... Kako je poznala? Prvo je nas gledao, on je stiž, kaj jesam, kaj je malo se zategla, ovo ono, kaj... Ima ti kaj na lizima mladeš, kaj nije, to mi je šupak. On je sa sine gor tigo, koliko se ona je zatezala, znači one rocange, znači to vidim, znači... u to vrijeme, kad je to bilo, kad je to se tako živjelo, vi znate da je bilo ogledalo u vojsci, ono je ovolikačko. Ona je sin isto plazma keks. Eno liko je ogledalo. Ima nožice, ono, za brijanje u šumi, za nož, ono, kad je nao. I ova je to ogledalo ponio kući, znaš, s jedne strane je Begi, ono, priroda, znaš, a s ove strane je ogledalo. E on je to metno uđe. On je iz sela sine.
On je gor ispod Zukića, gor, znači Kuljan. Ispod Zukića, ono se odmah tu. Znači, gor ima Gladajević i ovo ono. I on je to metno u džep. I njegova ona žena ismeta, izvadi je to gledalo. Da opere bega onu haljinku. Dreka, varava me sa nekom drugom. Dreka. Varava je čovjek sa drugom, vidjela sebe na ogledalu. On nije znao što je ogledalo. Nije kaj ni loša, nije znao što je ogledalo. Sine, možda znaš kakav je to za glama bila. Kad ti ne znaš što je ogledalo. Hodi kaj mati, vidi! S kim je varao? Isto mati uzije kaj. Aaaa, jebo kaj sebi, mati, jer vidi starače, što se ne pojdurila. Vidi kurve stare, sa njom te varao. Jebo li on sve mati, isto njena iz buđaka kaj daj varao. Aaaa! Ja ga riba jebo se, mate, djevo, nađe, pa nema ni zubi. Jebo li je otac kurvanski, to je obe neka kurva, nati, stara kođa, prevarila ga beli sirem, napravila ovo ono, i srota viče, kaj dajte vam. A! Jebo kaj majku, naš iskad peder. Naš život je pun budalaština ovaj, i samim tim, onaj, zašto mi uspijevamo, mi pogotovo u tome, nas trojica, dobar smijeh. Slušaj, ti ne možeš se više ni zasmijat ako te neko ne iritira ako on. A ne možeš se opet zasmijat ako ne ispriča neku priču koji ja. A ovaj samo dodaje, ovaj dodavač. On je sine Kočović. Znaš, njemu sve paše. A samo za vlog. Svako. Ne znaš više šta misli. Ništa. Ovim putem ga pozdravljam, valjda nam pošalje koju donaciju. Da ima kladionce, boli ga. Hoće čuken. Ja dobit će. Ja. Nekad davno, ono, znaš da su prije one naše trebe, jebi ga sine, sad je kurvaluk, i on je u opadanju. Nema lastre. Ma kurve, nema što ne viču, daj ga, radim ovo, jedem asfalt, to naš. Šta hoćeš, beg na njemu lepeze da radim, naš, nešto. Međutim, nema ni od tog ništa, sad su se pojavile, one idu sad u Pulu, jer tu dolaze brodovi, oni sa njim putovanja, naš, kruzer i ono. 50 eura, ubi. Jer je mornar dođe da gorio sine, on nju kad uzme, on samo što ovo isto kaj, naš god isto uze, naki, ovo. I sad bez beli, on nju odlači on nju u hotel, prespavaju ovo ono jutro, ona njeg prati na, begi, isto kao čovjeka, begi. Ja, odlazi. Odlazi, on prati ga, a 50 kaj tu jela, pila i dobro, no. Jebo majko, eto, jedan italijan z broda kaj je. Madame! Kaže, euri falsificato. Kaže ona njemu, kaže, sifilis original. Mater, pa ja se nikak ne, ja se nikak ne pere, mater ti se, jebo, znači, on će uvehnut do tamo. Neće ni splovit. Neće ni splovit. Ja. Imamo danas još jednog sagovornika, s nama u društvu je jedan lik koji je predsjednik malo nogometnog kluba, tako Salines, Tuzla, koji je jako uspješan. I hoćemo da iz prve ruke, pošto ova naša država i vlast ne ulaže ni malo u te fudbale, to su ljudi koji maltene svojim sredstvima to guraju, uzimaju male kadrove da nešto krene u ovoj Bosni i Hercegovini. Pa ćemo ga pitati, evo prvo će se on predstaviti i reći o čemu je riječ i kako je nastao fudbal taj baš Salines. Imaju uđe, kako rješavaju pitanje terena i tako dalje. I naravno financija. Ja sam Emir Kuranović, član sam uprave Futsal kluba Salines, koji je osnovan 2013. godine, veoma mlad futsal klub, ali je uspješan. Prije dvije godine smo, znači, bili prvaci Bosne i Hercegovine. Jedan aplauz, molim vas. Što se tiče donacija i toga, tu smo veoma tanki,
Eto ovim putem, ako neko voli fudbal, pogotovo ako nas bude neko gledao iz... Ako ima kakvi donatora... Da, da Vitre pošalju, još da znači, ispade da sad treba našim sportskim klubima Vitre davati. Mislim, tako ispade. Nema Vitre. Pa evo, hoću da naši košarkaši slavni, da to malo pogledaju, da se koja Dina da djeci, da oni, oni, znači, fataju mlade talente, usavršavaju, igraju. Gdje igrate? Imate li kakve sale? Gdje, kako? Igra u Medanu, Tuzla, ima dvorana, znači... I to su vas ustupili, ali to je nas za pare. Sve ja, se ustupali za pare. Joka, Kirija. Nema ništa, znači... Ništa džaba. Ne, znači, nije dovali falsifikator, znači, ide to... Pa dole, on... Nije, ne, nije on uradio te to važu od donacija, nije, nije, on je to privatno. A imam, kad smo već kod toga se malo našalimo, ja imam jednu priču kad je moj prijatelj otišao da uradi, kad je moj prijatelj otišao da uradi begi tetovažu dol na organu, nekakav mu došao, on je tato klub ima na, ovaj, u centru Tuzle. I Slovenac je došao, kaj prosim, kaj ne prosim, nemam na para, kaj ne, prosim, pozdrav, hoću da uradim tetovažu, čuli ste da ste vi kaj jako moćni, a on, kaj na polnom organu. Šta bi uradili tu? Kaže, jedno auto Jaguara. Crvene boje. Kad nisam nikad to radio, volim te izazove. Može. On je zamotan sine ko peškirom, znači ide tu bodnja, ovo ono. Crveni Ferrari, gori zemlja, znači ovo ono. Kaže, može Ferrari ili Jaguar, kaže, može bilo koje auto, samo da je ono moćnije. Ide kaj Ferrari, imam tu sliku. Kad je to uradio, kaže, vašoj će se djevojci vjerovatno svidjeti. Kaj ja nemam djevu, kaj imam dečka. Mogu li ja kaj gratis uraditi sad, gdje su utojeve jajka na traktorske gume? Zašto? Kada je čupa Jaguara izgovana kad zapali je mati. Nemojte. Joker internet.